Toliko mi je Gradiša milo za tebe što si uspeo u životu. Do sada je razni, baš i Bozvuk, takozvani ti slobodni novinari, se šetkali po Beogradu u pratnji džipova, obezbeđenja. Pošten Srbin s njima ne bi ni prljao ruka, eventualno bi i pljuno na Terazijama. Ti si čovjek pod državnom zaštitom. Dosta si ti bio nevinost bez zaštite. Kako se to desilo? Uspeo sam u životu i sad me zovu mnogi Brankica. Znači, dobio sam novi nadimak u 50. godini. Ti si nova Brankica novog doba, posle pada Milovića, posle pada Čumeta. Ti si nova Brankica i mi moramo se tebi obraćati u buduće sa vi. Pa ne bih ja rekao da sam nova Brankica. Ja mislim da su to službe shvatile malo preozbiljno, što govori o ozbiljnosti ove nove garniture policijske koja se sad formira. Ja sam imao jedan susret sa Ljubišom Buhom Čumetom. Pojavio se jedan tekst u nedeljniku Afera, čiji sam ja direktor i za koji pišem redovno i koji je, da se pohvalim, najtiražniji nedeljnik tog tipa, u politički nedeljnik u Srbiji. Ja sam napisao jedan tekst koji sam dobio od ljudi koji su bliski ovoj BIA i od ljudi koji su bliski Crnogorskoj službi državne bezbednosti, znači provereno iz više izvora, da je ministar zdravlja Lončar otišao u službu bezbednostno-informativnu agenciju i da je rekao da ga je Čume jurio automobilom, odnosno pokušavao da ga izgura sa puta od Dedinja do, ne znam ja, malte ne do njegovog stana. I da je to trajalo jedno 15 minuta i da je u kolima bila njegova supruga i deca i da on po tu cenu neće više da bude ministar i da podnosi ostavku. A onda su iz Instituta za bezbednost locirali Čumeta. Otišli su Surčin da ga privedu i da porazgovaraju sa njime da vide šta se dešava. Međutim, on je navodno bio kod Milovića tada, po njihovim informacijama. Ja sam to napisao. Sve. Čume me je pozvao telefonom i rekao, to je bilo negde oko 5 sati uveče, pošto je novina izašla, i rekao mi, ajde dođi kod mene odmah u Surčin. Ja sam rekao, pa nije baš zgodno da dolazim u Surčin. Ono, kao, dođi. Mnogi su dolazili, ali nisu odlazili. Da, dođi da popričam. Rekao, neki da, su završili u šahtu. Nemoj da prođem kao Milovan Brkić. Kaže, a ne, Milovan nije došao, njega su uhapsili u gradu, pa su ga doveli, pa je zato ja tebe pozivam. Njega su stavili u šaht i onda su kolima htjeli da mu odseku glavu. Njega su stavili u šaht, obukli ga u vojničku uniformu, bio je 4 sata u šahtu, usisavali su mu donje muške polne organe usisivačem, obukli su ga u haljine iz butika koje je držala Ljilja Buha, cipele sa štiklama, terali ga da igra kolo, da vodi kolo. Mislim, on je preživao stvarno jednu torturu neviđenu. I na kraju krajeva, ja mislim da za to niko nije čak ni odgovarao, iako ih je on tužio sudu. A Dragoslav Kosmajac ga je odvezao kući posle te seanse. A Dragoslav Kosmajac je navodno isto došao da im da logističku podršku. To je prema informacijama koje sam ja dobio od tih ljudi, koji su, moram da priznam, jako dobro upućeni. Ti si mislio to što se dešava, da će i tebi da se desi nešto slično? Ne, ja sam otišao kod njega. Ja znam Ljubišu Buhu od pre 10-15 godina i kad je on bio zajedno sa ovim Zemuncima i kad je ušao u rat sa njima. I ja moram da budem iskren, meni je bilo žao njega. Međutim, to su njihovi poslovi. Ja sam tu ipak bio sa strane, neko ko to posmatra. U tom sukobu on se je čak mislio ti da mu ipak ja opredelio pišem za Dušana Spasojevića. Pa nisam se ja opredelio ni za koga. Oni su ušli u njihov rat i na kraju videli smo kako se to završilo. Uglavnom, hoću da kažem da je Ljubiša Buha čak sumnio jedno vreme da ja pišem ta pisma koje je navodno pisala njegova supruga. Međutim, posle se on uverio da ja to nisam pisao i da je pisao neko drugi. Mislim da je pisao taj Slobo Italijan, odnosno Resimić. Slobodan Resimić. Koji je bio navodno zaštićen i svedok protiv Makine grupe. I na kraju je pobegao i ko zna gde je sad čovjek i šta se dešava sa njim. Uglavnom, nikad nije svedočio. Čume je sumnjao da si ti pisao pisma. Ali se uverio da nisam ja. I kad me je pozvao, ja nisam imao razloga da se plašim i da ne odem tamo. Ja sam otišao tamo kod njega sutradan, pošto sam imao nekih obaveza te večeri. Mada su mi mnogi savjetovali, od mojih prijatelja novinara i prijatelja, da ne idem tamo.
da ga zovem da se vidimo negde u gradu, međutim ja nisam imao nikakav, da kažem, strah ni problem da odem tamo, jer nemam nikakav sukob sa njim. Nije, ja sam napisao ono što bukvalno jeste i što su informacije, što je tačno. Na kraju taj čovjek je otišao i stvarno ga prijavio. Sve se to na kraju ispostavilo da su to što sam ja napisao da je bilo tačno. Ja sam pravio sa njim jedan razgovor vrlo korektan, jedno sat vremena. Razgovarali smo u nekoj bašti preko puta njegove kuće, preko puta te čuvene kotobanje, gde on sad isto pravi, tamo je bio taj butik ranije, a sad to nešto renovira i pravi neki kafić i to je onako od puta malo zaštićeno sa nekom zinzelenom onom ogradom, tako da ne može da se vidi. On je bio tad bez obezbeđenja, jer on je rekao ovim svojim ljudima iz obezbeđenja da odu, pošto se tad dešavalo ove poplave, da odu u Obrenovac i da tamo pomažu. Međutim, posle mu nisu vratili. Ja stvarno ne znam zašto mu nisu vratili. I rekao sam mu da me to malo brini, da je malo čudno. On je odmahnuo rukom kao, ma nema to veze. I posle nekoliko dana mu je dao Milović druge ljude, tako da sad ima obezbeđenja, što se toga tiče. Međutim, mi smo pravili tu jedan razgovor onako vrlo korektan. On je rekao da ja tu ne razumem o čemu se radi, da su tu mnogo krupnije stvari u pitanju, da mu je žao što mene opet uvlače u to. Ja sam rekao, ne uvlači mene niko, ja sam novinar i ja živim od informacija, normalno je da objavim to i objavit ću isto što i ti kažeš, evo, što god kažeš. On je rekao kao, ajde ti objavi neke informacije, ali nemoj da sam ti ja rekao. Kao, dobro, ajde, šta da objavim? Objavi da je taj zemunski klan, da je to... Da se obnavlja zemunski klan. Da se obnavlja zemunski klan. Da i da je zemunski klan ponovo na vlasti u Srbiji. Da ponovo na vlasti, ali da sad više nisu sa puškama, nego da su bukvalno u vlasti i da to rade na jedan drugačiji perfidan način. I onda je uzeo svesku i napisao mi članove zemunskog klana sve i rekao, same ministre. Objavi to i rekao je kao jedan od tih ključnih ljudi je uzeo pare, 150.000 evra od Miškovićevog sina, da ovaj dobije na nogicu. Ja sam rekao, čume, pa to je smešno. Treći, četvrti čovjek u državi da uzima 150.000 evra. Da si mi rekao, uzao 1,5 milijuna. Pa da ti poverujem. Pa da je normalno da ti poverujem. Ali čovjek koji malte ne upravlja državom, da on uzima sad 150.000 evra od Miškovićevog sina. On je rekao, ne, postoji zapis. Miškovićev sin, Marko Mišković je dao izjavu. To je sve tačno, ima je zabeležena izjava kod Milovića, UKP. Ja sam rekao, okej, daj mi tu izjavu, ja ću da objavim. Nije nikakav problem. Kaže, pa dobro i da nije sve to tačno, ti objavi. Kako si ovo objavio? Rekao, ali ovo je tačno, čovječe. Kaže, nije tačno, nisam ga ja jurio, ajde da idem ja na poligraf sa njim sada i na svakih njegovih 1000 evra ja dajem 100.000 evra, ako ja nisam u pravu na poligrafu. O čemu se radi tu, šta se dešava. I on je potvrdio da je sve to tačno što sam napisao. Da je Lončar došao, da ga je prijavio, da je hteo da podnese ostavku, da ga je Čume jurio, da se uplašio. Ja sam rekao, pa je to tačno? Kaže, sve je tačno, samo nije bio Čume. Kako nije bio Čume? Isti je automobil, ista boja automobila, iste registarske tablice, ista zadnja slova, samo je, na primjer, umjesto, jedan broj je falio, umjesto 233, bilo je 223. Pa ko je taj čovjek? Locirali su ga, našli su ga, neki potpuno nebitan biznismen koji živi na Dedinju, tu je prolazio i on je bio kao, pa zašto to uradio? Ispitivali su ga, on kaže, ja sam poznat kao bahat u vožnji, možda sam malo i popio, možda me isekao, nemam pojma zašto se to desilo i na kraju ispalo da nije Čume bio taj koji ga jurio. I onda je tako završena sva. Međutim, šta je suština? U tom razgovoru sa Čumetom, on insistirao da mu kažem ko su ljudi koji su mi dali informaciju. Ja sam rekao, to nema šanse. Rekao, jel bi ti rekao sada, kaže on, ja bih rekao, pa ti si zato i zaštićeni svedok, ja nisam, zato što bi rekao. Kako ja sada kažem nekom, pa kako ću ja da dobijem za sljedeći broj neku informaciju, ako otkrivim ko mi je rekao? Mi novinari živimo na taj način što krijemo izvore. Čak i na sudu, i kad nas osude, mi ne otkrivamo informaciju. Ti znaš to bolje od mene, ali gledoci ne znaju. Naprimjer, po švedskom zakonu, ako novinar otkrije svoj izvor i ako ga osude, on je maltene degradiran u profesiji i bude kažnjen od društva novinara. I više nikad ne može se baviti tim poslom. Tako da sam mu ja rekao, nema šanse. E, kad sam mu ja rekao, i kad je on zaista video da neću da mu kažem ko su ti ljudi koji su mi dali informaciju, to je bilo pred krajem našeg razgovora, maltene kad sam ja već krenuo,
Onda se on promenio, iznervirao se onako baš žestoko i rekao, ako nećeš da kažeš ko su oni, onda ja moram da ratujem s tobom. Ja nisam čak želeo da učestvujem u tome, ja neću to da uradim, ali će tebi za 15 dana biti polomljene i noge i ruke, ja ti to garantujem. Znači, meni je najstrože, kaže, ja to neću da uradim, meni je najstrože čak naređeno da se ne mešam u to, ali zato što te znam i zbog nekog mog morala... Dobronamerno ti kaže da će mog, ja biti i polome. Ja ti kažem da će ja te polome. Kao to što ti voziš loš auto, sad misliš da će to nekom da bude žao ovaj sutra kad dođe, da te vidi, kad dođe i kad vidi to. Nema šanse, kaže, slomit će ti noge i ruke, vidjet ćeš. I apropo toga ima jedna anegdota, jedan moj dobar prijatelj, koji mi je stvarno, kome sam beskrajno zahvalan i koji mi je pomogao ove 2-3 godine kad nisam imao posla i kad ko zna kako bi preživao da nije bilo njega, rekao je, majku ti Božju, pa ti ćeš biti najsiromašniji čovjek koga su roknuli u ovoj zemlji. Ja sam čuo da ubijaju samo bogate i otime. Pa ja sam čuo, zato i meni ovo glupo što imam ovo obezbeđenje i što me vozaju svuda. Pa čekaj, ali ti imaš sad obezbeđenje kad se ti pojaviš, ti si čovjek od ugleda, nisi ti više boranija ako što si bio do sada. Ja to ne doživljavam tako uopšte. Kad vidiš Verana Matića, Brankicu sa obezbeđenje, pa to je milina pogledati. Pa ništa, onda moramo se družimo sad, ja i Veran, pošto, pošto nas o istom trošku čuvaju, verovatno. Jesi osjećaš kao da si neki politički funkcioner sad u pratnji džipova? Pa imam isti džip kao predsjednik države, Toma Nikolić. Samo je moj malo stariji, pravo da ti kažem. Liči na onaj što imala samo dva čoveka 2002. godine u Beogradu. U stvari u Evropi, ne u Beogradu. Ko to? Jedan je bio u Beogradu, a drugi imao Beckham u Engleskoj. Taj Mercedes. Liči strašno na njega, ali ne znam da li je taj. A jesi osjećaj ponosno ovako na sebe? Ma ne, što si konačno uspeo u životu? Osjećam se bez veze, bre. Mene to ne zanima. Mene zanima da idem da igram tenis, da pišem tekstove, da odem u kafanu ponekad na dobru muziku kod Miće. Čekaj, oni tebe čuvaju ili te prate? Oni me čuvaju i obezbeđuju kad se krećem po gradu i tamo ispred kuće kad sam unutra. Tebi je određena pratnja, a ti misliš da te brane. Ne, ja sam siguran da me čuvaju, ali sam razgovarao pre 10 dana sa Brankicom Stanković. I Brankica mi je rekla, to kod nje traje već 3-4 godine, rekla je da više ni ona nije pametna šta da radi, jer to toliko dugo traje da više ni ona ne zna šta je tačno, šta nije tačno. Da li je zaista čuvaju ili ovo što ti kažeš, da li je prate i da li je ovo ne mogu. Pa država je dobra prema nekome. Ali sam upoznao neke ljude koji su čuvali isto neke žene poznatih mafijaša i nekih političara i od njih sam lično čuo da su bili u ovako bliskim, vrlo bliskim, da ne kažem, intimnim odnosima sa tim gospođima. Oni su bili potpuna ispomoć njihovim onemoćalim muževima. Pa ne mogu da mi pomognu. Da imaš suprugu, oni bi dorađivali tvoju suprugu. Znajući šta su radili, da imam suprugu, otpustio bi ih istog sekunda. Inače bi ti doradili suprugu. Znači, daleko bilo. To je zaštita naroda. Šta ćeš ti ako ti dobiješ, pošto ti isto svašta pričaš i na televiziji i gde stigneš po kafanama, šta ćeš ti ako tebi uskoro, ako procene da si nesiguran, bezbedonosno? Mene zaista nema ko da brani, osim ceo srpski narod. Čekaj, hoćeš da odbiješ? Ceo srpski narod će mene uzeti u zaštitu. Aj, posavetuj me, molim te. Pa dobro, tebe narod ne voli ko mene. Pa dobro, zavolit će me. Dragoslav Kosmajac, kojeg je srbijanski premijer Aleksandar Vučić označio kao najvećeg srpskog dilera, nije ušao u Bosnu i Hercegovinu, barem sudeći prema službenoj evidenciji naše granične policije. Od 2010. godine nije registriran njegov ulazak u našu zemlju. No nitko ne isključuje mogućnost da je Kosmajac ušao na ilegalan način. Srbija za njim još nije raspisala potjernicu. U noći sa petka na subotu na graničnom prijelazu Ranče, Dragoslav Kosmajac prešao je državnu granicu Srbije i ušao u Crnu Goru. Kako za njim nije raspisana međunarodna potjernica, iz Crnogorskog ministarstva unutrašnjih poslova ne mogu kazati je li napustio teritoriju te zemlje, s obzirom da ga ne prate. Također navode i da je imao potpuno urednu dokumentaciju kao bilo koji turista koji je te večeri prešao granicu. Crnogorski mediji izvještavaju da se nalazi u Herceg Novom, pozivajući se pak na druge izvore,
postoje informacije da se nalazi u BiH. Granična policija naše zemlje nije registrirala njegov ulazak. Posljednji put se to desilo 2010. Ipak ne isključuju mogućnost ilegalnog ulaska. Sigurnosno-obavještajne agencije BiH intenzivno rade na provjeri, potvrđeno nam je. Kosmajac posjeduje i pasoš Slovačke pod istim imenom i prezimenom. On se u Bijeloj knjizi MUP-a Srbije iz 2001. spominje kao jedan od najznačajnijih trgovaca drogama. Srpski mediji objavili su da su njegovo ime spominjali i svjedoci, saradnici i optuženi u postupcima protiv zemunskog klana, imenujući ga kao osobu od koje su pripadnici tog kriminalnog klana nabavljali drogu. Navodno je povezan sa međunarodnim krijumčarima narkotika i u Južnoj Americi i ima uhodani kanal za krijumčarenje kokaina iz Turske, Bugarske i Makedonije, preko Crne Gore i Srbije za zemlje zapadne Evrope. Mediji su pisali da je navodno blizak i sa optuženim narkobosom iz Pljevalja, Darkom Šarićem, a uprkos podacima koje o njemu ima policija, nikada nije bio uhapšen jer protiv njega nikad nije bilo dovoljno dokaza. Ministar unutrašnjih poslova Srbije, Nebojša Stefanović, je kazao da policija zna gdje se ko nalazi, ali nije mogao odgovoriti na pitanje je li pripremljena optužnica protiv Kosmajca. Da li su i Dušan Spasojević i Dragoslav Kosmajac zapravo državni projekti? To se nekad zvao Arka, nekad se zvao Kosmajac, nekad Dušan Spasojević, nekad Čume. To su bili ovlašteni državni distributeri jako isplative robe. Pa ne, navodno je sad, ja ne znam koliko je ta informacija tačna, ali postoji neka informacija da je Kosmajca napravio Stane Dolanc pre nego što je napravio Arkana i da je njegov zadatak bio eksperimentalni, da donosi drogu iz Južne Amerike i da je prebacuje na zapad i da truje imperialističku zapadnu omladinu. Znači u Nemačkoj, Austriji, Švajcarskoj, Italiji, ne znam nije. To je jedna priča. Neki on državni projekat iz tog perioda. Ali ta država više ne postoji. Tito je umro, što je rekao Arkan. Ali ti veliki specijalisti su bili korisni i novim državama koje su nastale na rušenju. Ali je došao Slobodan Milošević. Ajde, neka je Slobodan Milošević kontinuirani nastavak komunističke države. Svi ovdje vole da truju Zapad. Ali onda se pojavila se 5. oktobar, jedna nova vlast, opoziciona, demokratska vlast. Kako u to vrijeme njega niko ne hapsi. Kako ga u Sablji niko ne hapsi. Iako se pojavili u toj beloj knjizi, ja koliko znam, on je tamo daleko u hijerarhiji iznad Šarića. U toj beloj knjizi postoji ta grupa Amerika, Šarićeva grupa, gdje je Šarić tada na 20. mjestu, potpuno nebitan lik. Na 3. mjestu je neki Miljanić. Mike Miljanić, zatvor u Italiji. Koji je zatvor u Italiji iz... Bivši šofer Boška Radonjića u Njorku. Pojavlja se taj Kosmajac koji je isto visoko kotiran. I ja sad ne mogu da se sjetim, pošto sam davno to čitao, ali čini mi se da je na vrhu te piramide bio neki Šiptar ili Albanac. Ko će nas povezati sa Albanac? Ja samo pitam zašto demokratska vlast koja je imala 17, koliko imala u toj vladi, demokratskoj 17 opozicionih stranaka, zašto niko, čak i posle ubistva premijera i kad su sve to znali u Beloj knjizi, zašto Dušan Mihajlović i zašto ta ekipa cela nije raspisala poternicu za njim i zašto ga nije uhapsila? I zašto Tadić koji je nastavio sve to, zašto Tadić nije... Čak Tadić govorio, ja sam to stalno ponavljam i krstim se, kaže Šarić nije napravio ni jedno krivično delo u Srbiji. Da li je ta vlast demokrata ponudila Šariće umjesto Kosmajca koga je Amerika još ta tražila? Ja lično mislim da ni Šarić ni Kosmajac nikad ne bi pali, jer su dok je bio Šarić i dok je radio Šarić, bilo je para. Srbija je cvetala. Bilo je para. I plaćali su i penzije i državne plate i socijalno i zasno. Kad je Šarić pao, odjednom ničeg nije bilo. Odjednom nije bilo para. Izbila je svjetska ekonomska kriza čim je Šarić pao. Zašto? Zato što upravo to što ti kažeš. Zašto je bio državni plate? I što je Parić ogromne pare uz saradnju, uz dogovor sa ovim aktuelnim vlastima, tadašnjoj, sa tadašnjom vlašću, davao ogromne pare i gdje je popunjavao te rupe u budžetu sa parama koje... Zato je to Tadić možda i rekao da nije napravio nijedno krivično delo ovdje i da Šarić nikad ne bi pao da se nije zamerio CID. Zašto? Zato što je kupovao 4 broda droge od CIA, a 5. brod od
Farka. Farka, koji je... Ležarskog gerilskog pokreta... Komunisti, gerilci, da, pošto su oni prodavali mnogo jeftinije i kad su ovi to provalili, rekli su slanje ga i hapsi. Iz druženja sa Dušanom Spasovićem, da si mogla shvatiš da je njegov šef Dragoslav Kosmajac? Pa ja tad, pravda ti kažem, nisam uopšte znao ko je Dragoslav Kosmajac, ali sam čuo par puta da je Dušan Spasović govorio sa njim, o njemu sa, ono što bi se reklo, sa strahopoštovanjem, odnosno sa poštovanjem, i da ga je jako cenio i da je bio u toj hijerarhiji mnogo iznad. A i u toj beloj knjizi je pisalo da je Kosmajac stvorio Surčinski klan, a odnosno i Surčinskog klana kasnije se odvojio taj Zemunski. Da niko u Srbiji ne može da kupi drogu osim preko Kosmajca. Pa očigledno je to bilo to. Ti brodovi, to što je kasnije postao eksponent Šarić, da se i tad radilo preko tog čoveka. Ali je neverovatna stvar da protiv njega nema ni jedna krivična prijava, da njega nigdje nisu... Ja sad imam posljednju, objavio sam u aferi, u posljednjem broju koji je izašao. Njega je naša BIA snimila da svaki dan svojim nekim kolima koje su ono potpuno... neugledna, neki poluraspali Jugo ili ne znam neki Opel, da on sedne u taj svoj auto bez telefonskog poziva, da ode u Surčin, da tamo sedne sa Čumetom, sat vremena pričaju i vrati se nazad. Ili, ali uvek bez najave i bez telefonskog poziva. Ili ako ne nađe Čumet, ako Čume ne bude tada, on sedne u kafić, popije kafu i vrati se kući. I nijedna služba njega nigde nije uhvatila ni u jednom krivičnom delu, ni u jednom snimku, ni u jednom razgovoru. Stvarno ne znam kako će sad... Video drogu, da on ne zna kako to izgleda. Da nijednog narkodilera u životu nije video radi konspiracije. Pa ne, da nije, to ne verujem, ali da su mnogi bili potplaćeni i da mnogi namerno nisu hteli da snime ili da nisu hteli da zabeleže ili da ga uhvate ili uhapse, to nema dileme. Šta ti je Čume govorio o Kosmajcu? Čume o Kosmajcu, to sam isto napisao, je rekao da je to, ti kad bi video njega, ti ne bi verao. To je jedan divan čikica, dekica koji gaji unuke, koji sedi kući, igra domine, šah, ne izlazi nigde. Čoveka na pravdi Boga optužuju. Tako kaže Čume? Tako kaže. Jesi mu verao? Pa ja se držim tog novinarskog pravila da nikad nikom ništa ne verujem, da uvek proverim sa dve, tri. Tri put meri jednom seci. Evo onda su dali preko Kosmajca, ali preko Čumeta sigurno, počeli da prodaju drogu i da u zemlji, a ono što isto nije tajna, da su Čume i ovi radili drogu da truju tu omladinu na zapadu. Ti si uvek bio Gradiša konflikta ličnost. Nikad u životu. Sumnjalo se da radiš za tajnu službu. Čak si u jednoj mojej emisiji to i nehotično priznao. Rekao si da si bez posla, da ne znaš šta ćeš sa sobom, da su te učenici prevazišli po pravljenju tabloida, da već kaskaš za njima kao onemoćali klasik i da ne znaš šta da radiš, da hoćeš da pokreneš neke novine i da si upravo razgovarao sa direktorom policije Veljovićem kakve te novine da budu. Ja nisam mogao da verujem, ja sam mislio da novine pokreću novinari. Ne, nisi me citirao tačno. Nisam razgovarao sa Veljovićem kako će da budu novine, nego je Veljović rekao kako ti Gradiša bez posla si, tako dugo znaš milion tih ljudi, nađi neko ko će da uloži 34.000 evra i da pokreneš novine. Ja sam mu rekao, Veljoviću, kako ja nekog nađem, ti ga tako uhapsiš. Poslednji je bio, tad je bio Slaviša Purić, što drži Slab pumpe. I baš je stvarno čovjek hteo da proda dva stana i da uloži u novine i posle 10 dana bude uhapšen. Tako, molim te, citiraj me precizno. Ja znam, jedna anegdota je strašna iz Duge. Kad je novinar pisao reportažu sa Kosova, kad je Vuk organizovao neki miting i onda su i pojurile i policija i počeo neki stampedo, počeli su da beže i onda neko zlatno lanče je u toj gužvi, nekom je otpalo zlatno lanče i palo na zemlju. I sad pisali u tekstu i Čotrić uzima i podiže to zlatno lanče. Ti stavljaš zarez i stavlja ga u svoj džep. Ko je to? To je bila reportaža Dugi.
pre 90, koje je to bilo, 92. treće. Da je čotri stavio, pa ne vrlo da... Ti stavio zarez i napisao si i stavljao ga u svoj džep. Nisam napisao za čotrića, ali nekom... Jesi, zato, ne, ne, ne. Zato moram s tobom da budem vrlo precizan kod tih tvojih formulacija. Znači, Veljović, nisam sa Veljovićem razgovarao kako da izgledaju novine, nego je Veljović predložio kako si bez posla, čoveče, daj nađi nekog sponzora. Znaš šta, Gradiša, ja otvoreno preko televizije priznajem da je mene vreme pregazilo. Ja još se sjećam onih herojskih vremena. Ti si u najboljem vremenu sada. Kao, muškarci su kao vino i novinari isto. Ja se sjećam tog herojskog vremena kad su novinari uređivali i pisali novine. Sad je to neko novo vreme. Oni su postali društveno-politički radnici. Policija umjesto da hapsi kriminalce, ona uglavnom uređuje novine, naslovne strane, umjesto da to predaje tužilaštvu, ona to predaje da se slikaju ljudi za naslovnu stranu. Gradiša, ti si rodonačelnik tog haosa u Srbiji. O čemu se radi? Daj mi jednu ekspertsku analizu. Pa ne znam kako sam ja rodonačelnik, majke ti, tog haosa. Nisam ja rodonačelnik, neki drugi su rodonačelnici. Čekaj, ko sad uređuje nove, novinari ili policija? Pa ja to stalno ponavljam. U Kuriru, na primjer, je, kad je Kurir stvoren, kad sam ja izašao iz pritvora, što sam bio 85 dana i odmah sam bukvalno iz pritvora došao u Kurir koji je osnovan pre 10 dana, pre nego što sam ja izašao i počeo da radim. I onda sam ja pratio tamo šta se dešavalo. Tad su bili glavni ljudi Đoko Kesić, ali Đoko je radio neke druge posle. Glavni operativci su bili Dragan Ivo Čičević i Sveta Marjanović. Sveta Marjanović je sad u Blicu drugi čovjek, a Vučićević je prvi čovjek Informera. I sad, tada je bukvalno, Kurir je svakog dana imao neke afere. I mogu da, pošto sam bio tu sa njima stalno i sad znam, a to je već i prošlo vreme, može da se priča, nije nikakva tajna, tad su u novinu uređivali Mlađan Dinkić i Dušan Mihajlović. Znači, oni su Sveti Marjanoviću bukvalno dostavljali svakog dana te ekskluzivne informacije. Znači, političari su jedni protiv drugih davali informacije u Kuriru, a kad su počeli od njima da izlaze, onda su to zatvorili onda su, i kupili. Onda su promenili zakon, uhapsili šefa Kurira Raju Rodića i držali ga 2 godine u zatvoru, odnosno na VMA, pošto je bio bolestan. A od tada je Kurir dobar svakoj vlasti. I sa zakonom i bez zakona. A njegov sin Aca Rodić je, po mom skromnom mišljenju, napravio dobar potez jer uspe da sačuva novinu kao svoju novinu koju bi... Jedino što je prodao oca, šta će mu otac? Živi roditelji, mrtvi kapitali, to je uvek bilo u Srbiji. Pa u Srbiji je bilo i sa... Uvek je oca ubistvo bilo poznato u Srbiji. To nije prvi put. I kum je ubio kuma, sin oca, pa i Karađorđe ubio svog oca. Tako. A Aca nije ubio Raju, koliko ja vidim. Još je živ. Malo je bolestan, ali je živahan. Pa rekao je da će da objavi da se ja najveći kriminalac ako pustim intervju s Rajem. Ja sam pitao Raju, Raja kaže da to nije tačno, da Marić malo izmišlja. Kako izmišlja? Kaže da to Aca nije rekao. Nego šta je rekao? Aca, tebi zabranio da se pojavi Raja Rodić. Jest. U tvojoj emisiji. Jest. Pa koji si ti novinar kad ti Aca... Pa šta da objavi tamo da sam ja neki kriminalac, ne znam šta tamo. Pa, da može... uđem u to probrano društvo. Pa može da objavi, ali ako nije tačno, platit će ti na sudu. Pa kuda je nešto tačno što izlazi tamo. Meni je rekao svojevremeno, to je jako dobra definicija, svojevremeno mi je rekao onaj advokat Todorović, ne Šera Todorović, nego onaj drugi što branio Dan Drašković. Dragoljub Todorović. Svojevremeno mi je rekao kao, ja mnogo volim da čitam, taj Informer nije postao. Te novine kao što su Kurir, koje kad pročitaš, izgleda da je potpuno izmišljotina. Međutim, posle mjesec dana se to pokaže u 80% slučajeva kao da je apsolutna istina. I to je zaista tako. Mislim, omanu novine ponekad. Evo tebi kad bi napisali da si ti kriminala sa naslovnoj strani, naravno to nije tačno. Ja bi se osio ponosno. Da se plašiš i da vidiš pištolj i kad prođeš pored kriminalca. Ne bi umao breni čačkalicu da otmem ni čačkalicu, ni spajali. Za razliku od naših kolega i prijatelja velikih i tvojih i mojih, Hadži Dragana Antića koji je nosio Hekler i Tijanića, pokojno koji je nosio pištolj, ja i ti ne nosimo to i ne treba nam. Zašto si ti kontroverzni novinar poslije svega, a tvoji učenici su državotvorni savest države Srbije? Pa ja ne znam ko je savest
države Srbije. Stvarno bih volao da znam. Udarne pesnice progresa Srbije i srpske budućnosti. Pa ako misliš na Dragana Jevu Čičevića, on je bio udarna, on je kontroverzija od mene 15 puta. Udarna pesnica od Miškovića, pa onda Veljovića, pa Milovića. Pa Đilasa. Pa sad je udarna pesnica, pa Đilasa. Ne, ali sad Veljović i Milovića. Do juče je bio udarna pesnica Milovića i kleo se da Milović nije papaja, da je Milović ovaj pošten policajac. Sad piše tekst, ali do duše ne pominje ga, da ovaj, ima grad i vilu od 50 miliona ili koliko više, ne znam, nije, pola milijarde evra u Crnoj Gori. I odjednom on to zameni. Tako sa Miškovićem svako popodne imao sastanak šta će sutra da izađe u novinama. Odjednom Mišković nije dobar, dobri su neki drugi. Tako da su te udarne pesnice... To se zove socijalna inteligencija. Ti nisi... Ti nisi socijalno inteligentan građanin. Nije, moram da priznam da... Evo ja isto. Ja isto imam ovaj taj problem. Uvek sam neprilagođen. Moja deviza u nastavi bila da treba objaviti uvek samo ono što neko negde nekad hoće da sakrije. A ima novinara koji se bolje snalaze. Uvek znaju da objave nešto što će bogatima i moćnima da se dopadne. Da. Kad sam razgovarao sa Sašom Aleksandrom, Sašom Đorđevićem, direktorom BIA, ja sam mu rekao, ako postoji taj papir za tebe, navodno Mišković je svim potpisao, i ako dođem do tog papira, da si uzao 150.000 evra, ja ću stvarno to da objavim. On je rekao, gradiš objavi, ako dođeš do toga objavi, ako je to tačno objavi. A nije tačno, jer tad kad je on nosio na nogicu, ja sam bio advokat, nisam uopšte bio direktor BIA. Znači da su montirali, čak su i datume promašili tamo. Znači da su montirali čoveku i meni čak i Čume rekao, i neka nije tačno da ti objavi. Rekao sam, izvini, ne mogu da objavi nešto što nije tačno. Ti se uzdaš posle svega u istinu. Ja sam se uvek uzdao u istinu, čak sa mojoj velikoj prijateljici Dani Drašković, jednom kad su njen brat i Snaja i ne znam ko letovali besplatno na Kopaoniku, ona je držala Kopaonik tada, ja sam joj rekao, Dano, imam papire, vidiš, bili su 15 dana besplatno tvoj brat, bila njegova žena, bila su deca, ja to moram da objavim u Kuriru. I Dana došla odmah kolima, sela, Gradiša, nemoj to da radiš, jesi normalna, vidiš šta ne radi, hoće da nas pobiju, stalno nas napade, ubili mi bratove, nemoj to da objavljuješ, molim te. Ja sam rekao, Dano, ti si mi draga, ali istina mi je draža. Platon. Jesi ti nudili nekad da zažmuriš malo? Da budeš i ti slep kod očiju, vidiš kako uspeva ovim ljudima da naprave velike karijere. Da li namiguju, da li žmirkaju, da li su zatvorili oči, da li su vezali nešto preko očiju, vidiš ti kako napreduju. Da li ti veruješ da ja skoro da nisam imao? Bilo je nešto ovaj, možda ranije dok sam bio sitni novinačić, ali to je stvarno marginalno. I ja zaista ne mogu da verujem u te priče. Kad čujem, evo pre neki dan slušam, ovaj, kaže ozbiljan novinar, kaže novinare možda kupiš sad za 500 evra da ne objaviš bilo koji tekst, za 1000 da ne pričam. Ma možda 50, kaže. Ali ja stvarno nisam imao takve, ja ne znam zašto. Takve, stvarno nisam imao takve. A ti nisi neki novinar na ceni, jer tebi nudio neko neke velike pare? Ne, nikada. Zato verovatno i nemam one satove koji ovaj koji imaju koji ljudi od ugleda. Koji vrede ko stanovi. Ovo je neki Davis kup koji vredi 80 evra. Fosil. Čekaj, Greša, zašto su zaigrali na njih, a ne na tebe? Ti ozbiljni ljudi u Srbiji. Pa sad možda je glupo da ja to pričam, ovaj, da sam pošten i ovaj, nemam pojma. Nemoj da pričaš to da ti se neko smeje. Mora to drugi da kaže. Čekaj, nemoj neko ti se smeje, bre. Ne znam, valjda umeju da se šlihtaju, otko znam. Ja sam čovjek koji... A jesi ti video kako oni to rade? Sa raznima uspevaju. Menjaju se vlasti, oni ostaju. Kao primer časti i poštenja. Pa evo, sad sam ovaj pričao o jednom od njih. A što nisi učio od njih nešto? Pa zašto sam ja starija generacija i učio sam od ovih koji su pošteniji, verovatno. Ko što su pokojni Ćuruvija, Đoko Kesić. Zato se njih više niko i ne sjeća. I ostali. To je novo doba došlo. Nažalost, došlo je novo doba. Kako se zove to? Tranzicija. Došlo je tranzicija i mi se nismo snašli u toj tranziciji. Čekaj, ti tranzicionalna žrtva ili šampion? Ja sam, kao što si rekao, pali borac tabloida. Kako beše? Pali borac tabloida, to si ti. Da, ali sam malo sad vaskrsnuo ipak. Evo, sad imaš džipove, sad imaš obezbeđenje, država vodi računa o tebi. Pošto sam uspio da od afere za 3,5 meseca napravim najprodavaniji nedeljnik u državi. Ti si
kad si krenuo i sa aferom, uradio nešto nezabeleženo u srpskom novinarstvu. Kogod kupi aferu, njemu su na kiosima davali 100 evra. To nikad do sada nije zabeleženo. Odakle ti to majke? Video sam kad dele pare na kiosima. Nisam to video, ali sam video nešto drugo. Kad reklamiramo jedan poznati brend, onda gazda ode tamo i kaže okrenite da se da kupuju sa zadnje strane, da se vidi taj brend. Ali neću da kažem koji je. Ti si dugo novinar, već decenijama. 3 decenije. Imao si od početka problem. Ti napišeš priču o Arkanu, Arkan uleti u zgradu borbe i šta se dešava? Ja sam pisao jednu seriju u borbi, jednu seriju priča o ljudima koji vode paravojne formacije na prostoru bivše Jugoslavije. Znači, od Srbije gde su to radili Arkan i Đorđe Božović Giška, preko Slovenije gde su više im sin imena, ne sjećam, bio je Marčep i kako se zvaš onaj drugi? Ne, to je u Slovaniji. U Hrvatskoj. Glavaš i Merčep. Glavaš i Merčep, do Slovenije gde je bio Janša koji je sad otišao u zatvor pre neki dan. I onda je izašla ta serija tekstova i kad je izašao tekst o Arkanu, gde se nešto govorilo kako je radio za tu saveznu udbu celog života, kako ga je Dolan svadio u zatvor. Zlatni pištolj sa, ne znam, potpisom. Pa onda to i njegove ratne epizodi gde su Hrvati napali vojsku, pa vojska pobegla, pa Hrvati zarobili 8 tenkova, pa se onda pojavio Arkan u nekoj kontraofanzivi, pa je vratio te tenkove, pa je neke tenkove vratio vojsci, neke zadržao za sebe. Uglavnom, izašao je jedan tekst koji onako nije bio ni malo blagonaklon prema njemu. I ja sam otišao tad u Mostar da izveštavam. Sećam se, imamo taj parametar. Tad se baš igrala utakmica u Italiji, ono finale Zvezda protiv onih... Olimpika iz Marseja u Bariju. U Bariju, da. I tad je srušen severni logor, srušen jedan zid u Mostaru. Ja sam otišao tamo da izveštavam. I zove me jedan fotoreporter i kaže, Grale, dok li ćeš da praviš više ova sranja? Šta je bilo sad, čoveče? Pa si morao da objaviš ovaj tekst o Arkanu. Pa mislim, otko znam što, valjda je kad su objavili urednici. I znaš ti da je Arkan helikopterom sleteo na zgradu borbe, da se spustio od ozgo sa ovim... Šucom. Sa Šucom i sa Asterixom, da nas ovde sve postrojavao, da smo zalegali po stolovima. Ova tvoja koleginica Snežana Pantović zvala je onog policajca koji je tvoj paša da dođe. Ovo je rekao, jeste normalni, ne može da sleti helikopter na zgradu borbe, ali on ima neki specijalni helikopter koji je sletao. I stvarno je bilo to, ja sam bio daleko, ali stvarno je bilo to jako dramatično tada. Tada je Arkan u kancelariji glavnog urednika od Manja Vukotića. Manja Vukotić i zamjenik Rade Cvetića. On je tražio da skinu Titovu sliku i da se popnu na sto i da je skinu lično. Manju ga pozvao tamo da porazgovaraju, da to malo smire situaciju, da vide šta će da rade, da objave možda neki demanti. I onda su bili u kancelariji Manju Vukotić, Radivoj Cvetičanin, i bila je sekretarica Manjina koja je došla da ga pita šta želi da popije. A Arkan je rekao, pa popio bi malo krv od autora teksta, a one prstiće sa kojima kucao tekst napravit ću ogrlicu od tih prstića. I onda su oni tu pričali, ispostavilo se da su čak i neki rođaci, Vukotić i... Kao i Švi u Crnoj Gori. Da su bili na sahrani, ne znam koga, Zaničkoj. I tu se malo spustila lopta. Međutim, u jednom trenutku, to mi baš pričao Cvetičanin, u jednom trenutku je Arkan pogledao na zid i vidio Titovu sliku u prirodnoj veličini. Čak je možda bio i veći Tito na slici nego što je bio u prirodnom životu. I onda je rekao Cvetičaninu, koji je jedan ozbiljan gospodin, posle je bio naš ambasador u Zagrebu, a ti mali šta čekaš, skidaj ovu sliku. Kaže Cvetičanin, posle meni pričao, Gradiša, veruj mi, nikome u životu nije tako ponizio. I da je još jednom rekao skidaj, ja bih stvarno morao da skinem i donesem tu sliku. Ali Arkan je nekad ubio za Tita, a onda je tražio da skinu Titovu sliku iz redakcije borbe. Arkan je jedan put čak i svom ocu, Veljku Ražnatoviću, pukovniku, kad su lomili jadac, doneo politiku sa kioska i rekao, tata, umro Tito. I Veljko je zgrabio
politiku, on je rekao, to ti je zajadac. Da, znači bio živ, nisam znao za to. Pa dobro, to je, mislim, to je jasna priča, nema tu sad mnogo filozofije. Cela ta garnitura, nazovi kriminalaca ili pravi kriminalaca koji su radili za državnu bezbednost i odrađivali posao, to Boža Spasić je elaborirao 1000 puta, odrađivali posao u inostranstvu i ubijali te proustaške i pročetničke elemente. Kada je došlo do raspada Jugoslavije, oni su se podelili, Srbi su počeli da rade za Srbe, Hrvati za Hrvate, i kao što su i kod nas stvorena je takva klima, postali smo svi, odnosno, ajde ne svi, ali 95% ljudi postali su svesni svog nacionalnog bića, postali su nacionalisti, neki su postali šovinisti. Ali postali su narodni heroji novog doba. Da, tako su i oni postali četnici. Jesi upoznao ti nekad Arkana? Jesu. Je ti Arkan oprostio? Pa, ne znam, očigledno mi je oprostio čime nije... Čim razgovaramo večeras. I razgovaramo večeras. Čak mi je oprostio više nego tebi. Ali je bio ljut. Mi smo razgovarali, on se pravio kao da ništa nije bilo. Znači, razgovarali smo posle jedno možda... Ja sam otišao da pravim intervju sa njegovim potpredsjednikom stranke Srpskog jedinstva, a to je bio profesor Kilibarda. Ja sam otišao da pravim intervju sa profesorom Kilibardom i mi smo imali tu neke zajedničke teme. Profesor Kilibard isto igrao tenis odlično. Nešto smo pričali o fakultetu, o predmetu njegovom, ali volio i da pije. I mi smo tu popili skoro celu flašu viskija. I odjednom je došao Arkan, a Arkan nije voleo kad se pije. I onako baš je bio ljut na nas, ali se pozdravio. Razmenili smo tu kurtozno par reči. Posle smo se isto videli još par puta. Jednom na konferenciji za štamp u Majestiku, kad su ono nešto pričali da je on ranjen, da je ubijen. Ti si o kriminalcima počeo da pišeš kad si prešao u Nedeljni telegraf kod Đorgovića i Ćuruvije. Ja sam počeo da radim 87. godine kao novinar i prvo sam radio u Indeksu 202. To je bila studentska emisija koja je išla na Beogradu 202 sat vremena. I tamo je bila jedna sjajna zaista ekipa urednika. Pokojni Mamula, nažalost, više nije živ, ali je bio tu Nenad Cekić, koji je sad u RRA, odnosno bio je donedavno u RRA. Bio je Veran Matić, bila je Slavica Jovović. Dragan Đilas. I bio je Dragan Đilas koji je meni bio, odnosno kod Koksa, sa kojim sam ja ostvario najbolji neki kontakt kao novinar sa urednikom. I imao sam, da kažem, prve ozbiljne emisije kod njega. On je radio to ponedeljkom i radio univerzitet. I ja sam zaista imao nekoliko sjajnih emisija, imao sam zaista odličnu saradnju sa njim. Znači, Dragan Đilas mi je bio prvi urednik u životu. Posle toga sam prešao u Student, tamo je bio Marić, ovaj koji je bio poslanik radikala, do nedavno sad je prešao i on u SNS, tvoj imenjak. A Ivica Dačić je bio novinar tada i radili smo zajedno kao novinari kod njega. I kad se to završi, ja sam 90. godine prešao u Borbu. Borba je tad bila opozicijni list, prvi i jedini opozicijni list. Ja sam prešao tamo i posle 10 dana sam napravio intervju sa profesorom Jovanom Marjanovićem, koji je bio potpredsjednik SPO-a, odnosno potpredsjednik Vuka Draškovića. A pre toga savjetnik Staneta Dovanca za likvidacije po svetu. Pa to, taj detalj ne znam, ali mi je bio profesor i ja sam imao... To je još jedan dokaz da je državna bezbednost bila jedna demokratska institucija koja je formirala sve opozicijone stranke u Srbiji. Taj detalj zaista nisam znao, o pokojnicima sve najlepše. Jovan Marjanović je bio zaista odličan profesor i ja sam imao tu prolaznost kod njega i zaista sam uradio jedan, mogu da kažem, jedan odličan intervju koji je objavljen na 3 strane u Nedeljnoj Borbi i tako sam ušao kod Grujice Spasovića i tako sam ušao zaista na velike vrata u novinarstvo. I onda sam se tu 3-4 godine bavio političkim novinarstvom, opozicijnim političkim novinarstvom. Uglavnom, oni su napravili taj Nedeljni telegraf koji nikako nije mogao da napravi neki tiraž. Mi smo pisali to o kriminalcima, ovo, ono, jer je tu su bile neke 2 struje. Ćuruvije je bio više za to, za kriminal, za policiju, da to napravi. A Đorgović je bio ovako nekako, da kažem, više akademski tip i to se njemu nije sviđalo i on je to stalno nešto zaustavljao i gurao neke tada. To je taj period 93. i 94. godine kad su radili zajedno. I onda je Đorgović otišao u Grčku 15 dana na more i ja i Ćuruvija smo to jedva dočekali. Kažemo, ajde, sad je prilika, daj da napravimo, da podignemo tiraž nekako. I kako ćemo... I tad je Kačavenda
nešto rekao protiv Miloševića, nema pojma, i Slavko kaže mi, daj vidi to nešto, zovi to ka Čavendu, nešto smisli, daj da nekako podignemo tiraž. I ja napišem ovaj tekst, ka Čavenda, dve tačke, Mladić prelazi Drinu i ruši Miloševića. I tad smo mi sa 20.000 podigli tiraž na 60.000 prodatih primjeraka. I onda je počelo naglo posle toga da raste. Onda smo ubacili na naslovnu stranu sljedećem broju Šljuku, pa Šabana, pa Borisa Petkova, pa Mikija Poršea. I onda smo dogurali do 120.000. I to je bilo neko zlatno vreme Telegrafa. Od tada iz kriminogenih struktura nikad nisi ni izlazio? Bilo je puno njih koje sam ja, sa kojima sam radio intervjue i poznavao. Ali ako misliš na neke neprijatnosti, ja mogu da kažem recimo da je Boris Petkov bio najinteligentniji od svih njih koje sam upoznao. On je meni rekao filozofski, ako ubiješ jednog čoveka, ti si ubica. Ako ubiješ hiljade ljudi, ti si narodni vođa i državnik. Ako opljačkaš trafiku, ti si lopov. Ako opljačkaš celu državu, ti si reformator. Da, to je zaista velika misija. On je zaista bio vrlo inteligentan čovjek. Ovaj prvi deo, ako ubiješ jednog ili ako ubiješ sto, mislim da je to malo pozajmio. Mislim da je Stalin nešto slično pričao. Imaš čoveka, imaš problem, nemaš čoveka, nemaš problem. A i nešto oko ovog. A ovaj drugi deo, ne znam od koga, ne znam da li je odakle mu ta ideja, ali je stvarno to pokazalo se, moraš da priznaš, apsolutno tačno. Ali ja hoću da kažem da sam sa njim objavio zaista jedan intervju što je možda zaista za Pulitzerovu nagradu, ali to kod nas je malo ko primetio. Čak je, to je objavljeno u Svedoku, taj intervju. To je neviđen intervju, ali ono što je suština je da prvi put čovek se pred novinarom drogirao, šmrkao je kokain i to smo sve slikali i zabeležili. Te slike su objavljene i on priznaje da se drogira i govori da ta droga nije opasna, da je mnogo opasnija droga koju nam serviraju Slobodan Milošević i Marko Milošević, njegov sin, i da mnogo više oni truju našu decu sa svojim političkim idejama nego što kokain truje. Ali to je stvarno nešto bilo nezabeleženo u to vreme do tada. I ima slike, tačno ono vidi se crta i zaista se drugirao. Jesi ti povukao neku crtu? Ne, nikad u životu. A davali su te ljudi, čašćavali su te? Pa nisu nešto čašćavali, da ti kažem, nisu mi nešto ni davali, ni rubili, ali se malo ko od njih i drogirao, da ti kažem. Oni su samo profesionalno to prodavali. Prodavali i reklamirali profesionalno. Recimo, kod Dušana Spasojevića nije niko smeo ni alkohol da pije. Jedno Legija kad se otkači pobegne pa u nekom kafiću ili neko od njih. Kad nema ovog, inače tamo kod njih samo, oni su imali svoj kafić koji se zvao Dolce Vita i tamo su bili samo sokovi. Tad je bio, sećam se, ono popularno sok od kombuhe. To je ona gljiva neka kineska i svi su samo to pili, kao to je bilo zdravo. Jedino sam ja ponekad mogu neki viski izdati. Tebi se Dušan Spasojević javio nezadovoljan što afirmišeš preko Telegrafa, koje kakve golamfere, ljude koji ništa ne predstavljaju u Beogradu, i ako želiš da upoznaš konačno jednog pravog kriminalca, da se javiš njemu i da dođeš kod njega. Kako je to bilo tačno? Tako je. Tad nisu postavili mobilni telefoni. Postavili su samo pageri. Ja sam radio sa nekim intervju sa nekim tipom koji je sad u zatvoru. A gdje bi pošten čovjek bio? On je iz Pirota i zvao se Miki Porše. Meni su tražili, ja mislim, iz BBC-a da ih upoznam sa njim i da uradi intervju sa njim. I on je dao intervju za BBC, urađeno je taj intervju kasnije. Ali ne, on je meni bio poznat, zanimljiv po tome što je on nešto radio za Šljuku, pa se nešto posvađao tamo u diskoteci sa Šljukinom devojkom i onda ga Šljuka prebije i polomi mu vilicu. I onda on pređe kod Spasojevića. Znači, sa Zvezdare pređe kod Zemunaca i da bi se osvetio Šljuki koji ga prebio. I on je tada mene zvao, jer je baš tad bio ono, tad mu je bila polomljena vilica i hteo je da napadne Šljuku i što ja znam, i onda je, tako smo objavili taj intervju. A ispao intervju super ekskluzivan, zato što on vozio taj kabriolet Porsche, jedini po Beogradu, i onda smo ga mi slikali na tom Porscheu ispred Porschea. I uglavnom ja sam uspostavio sa njim kontakt i onda dobio neke informacije od njega. Slao mu poruke na pager, on me zove na fiksni telefon. Jednom ja pošaljem poruku, Miki, javi se.
I javlja se čovjek i kaže, jebote Miki, kaka Miki, šta mi tu, tu te sitne ribe, ajde dođi ti, sedi ovako, ako si pravi novinar, ako imaš onu stvar, sedi sad u kola i dođi u Zemun, u kafić taj i taj. To je bio neki kafić, posle spaljen taj kafić, blizu Ohridska ulica, oni soliteri, kod stadiona Galenike. Ja kažem, pa ne mogu ja tako brzo, čoveče, ja nemam kola, ja putujem gradskim autobusom. Kaže, ne, uzmi ti taksi, ja ću da ti platim i dođi taksijem. Međutim, naravno, ja, to je bila ona kriza 94. godine, 95. To radili smo za 3 evra. Otkud ja znam da će, ja sednem u autobus i odem tamo, promenim 2 autobusa, 16 i ne znam, 18. I stignem tamo i zaista zateknem to društvo. Ja tad nisam nikog znao. Posle sam ih upoznao. Tamo su bili od onih koje znam. Dušan Spasović, Mile Luković kum, bio je Šuca, bila su braća Simović i ne znam ko još od ovih sitnih. I tako je počelo to naše upoznavanje. Kako izgledao to upoznavanje? Pa ništa, normalno, on nije očekivao da ću ja doći. I rekao je, na šta, stvarno, svaka ti čast, imaš onu stvar, pravi si novinar, ja ću ti davati od sad pravi informacije. I mogu ti reći da mi je on zaista davao informacije. To je bilo neki... Čekaj, ja sam mislio da je taj Dušan Spasović bio doušnik UDBA, a on je bio tvoj doušnik. On je bio i doušnik UDBA, ali bio i moj doušnik. Ja sam tad radio u Blicu. I Blic je bila, bio sam neki urednik Blica, pa zamenik urednika, urednik Hronike Blica, pa zamenik urednike Hronike Blica. I policija je tad davala informacije samo politici, Večernjim novostima i ne znam da li je bila još neka u to vreme, ne znam da li je Ekspres postao ili je već bio ugašen. I mi iz tih, nazovi opozicionih novina, Blica, Naše borbe, da, ta danas još nije postao Blic, Naša borba. Nisu dobijali iz policije. I Telegraf, Dnevni, nismo uopšte imali te informacije. Da li je neko ubijen, kako je ubijen, odnosno kad bude, tad su bile ubistva jednom, svaki drugi, treći dan sačekuše. I mi nikad nismo mogli da dobijemo informacije. Uvijek su prvo objavljivale novosti i politika, sve te informacije. I onda smo mi morali da se dovijamo na neke druge načine, da nekako idemo tamo u porodice. Ja sam uvijek dobio od Dušana Spasovića i moram da kažem da me nikada u životu nije prevario i da sam zaista dobio uvek 100% tačne informacije i da sam čak imao, mi objavim u Blicu danas tu informaciju, ne znam, nekog ubio taj i taj, osumnjičen taj i taj za ubistvo zbog toga što mu dugovao pare ili što ga upucao njegovog druga, ne znam, pre toga, gde je tada ova. I posle 2 dana izađe u politici, policija saopštava da je zaista to bilo tako ono što smo mi objavili. Iz druženja s njim, da si shvatio da je on policijski agent? Ja sam to i znao celo vreme tog druženja. I on krio? Pa nije krio. Kad god smo išli negde, oni su imali te legitimacije. I su oni imali policijske značke? Imali su policijske legitimacije. Zaustavi ga policija, oni pokažu značku. Dole su automati ispod sedišta, pištolji u onim torbicama, pederušama. Potpuno normalno. Pogotovo posle kad su se sa Legijom upoznali, kad došla Legija. Tad su bili država 100%. To nema dileme. I za mene nikad nije bila dilema, ni dan danas. E, a što im je država tadašnja, pa i ona sledeća, Đinđićeva, dozvoljavala, ili im je dozvoljavala do nekog perioda da to rade, to je problem države. Mislim, nisam ja to mogao ništa da utičem na to. Ono što njega zanimalo u tim novinama koje sam ja uređivao, je da se ne napada Ceca. Jer je Ceca srpska majka, Ceca je njegova drugarica, Ceca je naša najbolja pevačica, Ceca je veliki lav. I desilo se jednom da smo zaista nešto objavili protiv Cece. Nešto što nije odgovaralo Ceci. A onda, i Ceca se njemu žalila naravno, i on je rekao, Kaćo, pa nemoj, sam ti rekao, sam te molio, samo tu jednu stvar, nemoj da objaviš. Sam rekao, izvini, promoklo, neće se više ponoviti. Posle toga smo mi napali Šešelja i Šešelj je zvao njega i rekao, ovaj tvoj Katis me opet napada. I onda je Dušan njemu, a ja sam bio tu kad ga zvao, i onda je Dušan njemu rekao, čoveče, pa Katis nije normalan, on će sutra mene da napada u mojim novinama. Ja ne znam šta da radim s njim, on nije normalan, ja ne mogu protiv njega. I to je zaista bilo tako, jer ja sam sa Šešeljem imao jako korektan odnos, ali kad neko
napadne Šešelja, mislim, ako je to tačno, što da ne objavim. Iako kaže čovjek pod imenom. Ti si mi skočio očima kad si posle hapšenja u Sablji izašao iz zatvora i ponosno rekao, ja sam išao u Šilerovu da se zavitlavam, da se kupam u bazenu, da igram tenis, a srpski ministri i političari su dolazili da ponizno od Dušana Spasojevića i ostalih uzmu par. Ja mogu da kažem i dan danas da je meni Dušan Spasojević možda platio 5-6 puta taksi, ali ne meni nego taksisti, kad me doveze tamo, kad me on pozove da mi da neku informaciju, kad me doveze taksista tamo, da sam jednom išao na skijanje na Koponik o njegovom trošku, bila je cela grupa, i da osim toga nikad jedan dinar niti sam tražio, niti sam dobio od njega. A znam ljude koji su uzimali... Milione. Hiljade sklekova. Hiljade, kako beš ono? Hiljade maraka. Koliko je koštao u to vreme neki srpski ministar? Jer su bili na hiljadarku, nisu bili još na milionima. Po 5, 10, 15, 50 hiljada maraka. Tad su bile marke uglavnom. I nevjerovatna stvar je da su se tad takmičili i da su svi želeli da dođu kod njega. I da se upoznaju. Pitanje prestiža je bilo da budeš pozvan u Šilerovu. I da su svi neki njegovi rođaci, prijatelji. Ljudi odlazili u Šilerovu nego u zgradu srpske vlade. Jer su znali da je tu prava vlast u Srbiji tog doba. Pa nije, možda nije tu prava vlast bila, ali je bila finansijska vlast u svakom slučaju i da su svi znali da je on široke ruke, da je plaćao šakom. Da je tu humanitarni fond. A evo sad isti slučaj imamo sa Kosmajcem. Isti slučaj. Da je čovek 4 godine pod pratnjom Uprave kriminalističke policije, da je pod pratnjom BIA 4 godine, da je pod pratnjom BND-a, da je pod pratnjom CIA, da je pod pratnjom strane službe i da niko ne može ništa da nađe za 4 godine u njemu. Pa to i vrapci znaju, brate, da je taj čovjek plaćao i podmićivo i šakom i kapom, sve redom. Pošto su nestali ti tajni snimci i Šilerove, pošto je svedoka sve manje, a i zaštićenim svedocima se sve manje može verovati, ti si jedini svedok dok te ne likvidiraju. Ko je od ministara dolazio u Šilerovu? Ko je tamo pio viski? Ko se kupao u bazenu? Kad neće sami da priznaju, ajde sad ih ofiraj, pa pošto košta da košta. Da mene ne bi likvidirali, idemo na sledeće pitanje. Ti imaš obezbeđenje. Ti možeš da kažeš. Obezbeđenje je mogu sutra da mi uzmu, kao što su uzeli čumetu. A može i obezbeđenje da te usmeka. Može da ima smisla da te neko ne prebije ili maltretira na ulici. Inače, da te zaštiti od ubistva, ja sam svesna toga. To nema teorije. Znači, ti ne smeš ni ti takav div junak... Ja ne smijem ni sebi da kažem... Koga si video? Ko su ti ministri koji su dolazili tamo? A dobro, opšte poznato je da dolazi od Čeda. I si ga video ti? Da. I šta ti kaže? Čak sam i pričao sa Dušanom telefonom, pa mi Dušan dao Čedu da pričam sa njim jednom prilikom. Odmah posle 5. oktobra. A što je dolazio tamo? Šta će tamo? Se dogovaraju o nekim državnim projektima, verovatno. Čeda je bio čovjek za vezu Zemunskog klana. Znači, čovjek za vezu, oni su doveli, srušili Miloševića, doveli su Đinjića na vlast i sad kako je ta vlast odmicala, Đinjić je pokušao tu da ih stavi u neke normalne tokove, da se više ne bave time, da počnu da rade nešto normalno, da te pare koje su uzeli od droge, da finansiraju neke legalne tokove, da počnu da, čak više, mislim da sam i ja to pričao, da sam ih ja vodio da kupuju neke ribnjake, neke kamenolome, neke fabrike, ne znam ni ja šta više. I da, Đinić je to javno govorio, prvi milion, više nikog nećemo da pitamo odakle mu prvi milion, ali će posle toga svako da plaća poreze. Međutim, nažalost, i na njihovu žalost, i na Đinjićevu žalost, i na moju žalost, nije uspeo da ih ubaci u te legalne tokove. Ali Čume je počeo da pravi puteve kroz Defense Road i tako je došlo do sukoba. To je tako došlo, da. Čume je ušao u te legalne tokove, oni nisu hteli da uđu. Na kraju je Čume njih ocinkario, njih su uhapsili, pustili. Pokušali su ponovo da ih ubace.
nisu uspeli, na kraju se završilo tako kako se završilo. Ubili su Đinđića, oni su pobijeni. Ti si bio svaki dan s njima, ti znao što... Nisam svaki dan bio, ali sam bio 2-3 puta, 4 puta mesečno, tako znaš, čuj, svaki dan. Da sam bio svaki dan, onda bim bio, ne znam nija šta, konsiljerov. Čekaj, jesi ti bio konsiljere Zemunskog klasa? Ma kakako se, bio sam, brate, ono, igrao sam vaterpolo s njima, tenis, ručao, meni Dušan rekao, kad sa nekim pojedeš 10 kila soli, onda ti je prijatelj. On je do duša, nije volao nigde da ide po kafani. Nismo dva puta išli negde u restoran da jedemo. Uvijek smo tu njegova žena spremala, jeli smo kući kod njega. Najnormalnije. Kakav kosiljar, brate, ja nisam znao 90% stvari koje su oni radili tada. Ja sam znao ono što treba da znam i to sam objavljivo u novinama. Ti nikakve državne tajne nisi mogao shvatiti. Šta su govorili o Đinjiću, o njegove vlasti? Ma, on je govorio u poslednje vreme, Dušan je stvarno bio, kako bih rekao, on je bio neki megaloman. I on je stalno govorio, ja sam najjači, ja ću sve da pobijem, ubiću Čedu, ubiću Đinđića, ubiću ovo, ubiću ono. Dovodio sam u nekog poslanika Mileta Petkovića oko te prodaje tih nekih kamenoloma i tih ribnjaka tamo kod Zvornika, poslanik Demokratske stranke. I on je rekao, ovaj Mile je mnogo dobar čovjek, ali je u pogrešnoj stranci. On ne zna da mu je predsednik mrtav. Međutim, ja to nikad stvarno nisam mogao da pomislim da će tako nešto da uradi zaista. Čumetovu ovu firmu da su digli to sve u vazduh. Ja sam rekao da im je to najveća, posle sam rekao ovoj legiji baš, rekao sam to najveća glupost što su mogli da urade, jer cela, svi u državi znaju ko to može da uradi jedini. Znači da nema dileme da su to oni. I posle toga i počeo bukvalno rat. Kuća je bila okružena, oni su pobegli, krili se po tim stanovima, po Novom Beogradu, po Voždovcu, ne znam ja gde sve ne. Oko kuće je bila žandarmerija i tu je počeo taj rat i bilo je pitanje samo ko će koga prvi da uhapsi ili da ubije. I, nažalost, po Đinđića oni su bili brži. Kako je moguće da su Legija i Dušan Spasović kupili list u kom si ti bio glavni urednik Identitet? To nije moguće da kupe kad imaju para. A kupili su zato što je, sad će Acko opet da mi zameri, rekao mi 100 puta, ne pominji me više, molim te, dođi ovamo, da on je u nekom selu sad čuva krave i uči decu hemiju i gaji. Ne pominji me više, molim te, jer nemam koristi. On je htio da proda tu novinu, pošto i tada kao i sada su novine jako skupe i nisu isplative za vlasnike novina. To mogu samo ozbiljni kriminalci da imaju. I Peca Jeremić, koji laže da je ovog video jednom u životu ili dva puta u životu, Peca Jeremić se družio sa Legijom non stop i bio mu je veliki prijatelj. I radio je 15 intervjua sa njim. I Peca je ubedio Legiju da kupi ovu novinu. I Legija je hteo da kupi, ali nije hteo da da pare, pošto Legija ne znam koliko ima para tad. Pare su bile kod Dušana i Dušan je trebao. I Dušan pita mene šta da radi, ja sam rekao, ma ko će ti đavo to u životu? Šta će ti novina? Čak sam ga ubeđivao da ne kupi. Međutim, na kraju je kupio. Da li je istina da su tebi Zemunci kupili belu tehniku za useljenje? To je tačno. Da je Đure... To je tačno, bravo, to je tačno. Da je Đura Mutavi... I još uvek ta bela tehnika stoji kod mene, totalno uništa, još si nisam promenio. Ko je to izabrao? Đura Mutavi? Veš mašina i frižider robot. Đura Mutavi je donao. Dovezu, a ne znam ko je ovaj biro. Verovatno on. Kakav je Legija ostaje utisak na tebe? Upoznao sam ga tamo kod Dušana, on je dolazio, isto bio je stalno tamo sa njima. Legija je ostavio utisak na mene. Legija je bio jedan, kako bih rekao, jedan beskrajno duhovit i zanimljiv čovjek. I nikad ja ne bih rekao da je on neki ono ratnik, ubica. On je za mene bio, ja sam na njega gledao kao na ajde ne kažem sad karikaturu, bilo bi previše, ali na jednog čoveka koji te zasmejava non stop. Sedi on u kafiću, kafe, tamo je sedao non stop. Kaže, i sedi on u tom kafeu i dolazi Biba Šekularac koja se zabavljala, ne znam, sa njim, pa posle sa Dušanom i seda pored njega. I tamo sede, sa drugim stolom sede neke dve devojke koje ne znaju njega, valjda. I kažu, evo je ova kurvica mala, ušla je ponovo. Biba meni kaže, a, kurvica znači. Posle 5 minuta, mala, šta nas gledaš? Legi ulazi u tom trenutku
I Biba uzima pikslu i gađa one devojke i Legija prođe ovde piksla. I Legija se prekrsti i na levo krug i izađe iz kafića. To je jedna od tih anegdota. Drugo je kad se sa Šešljom vidio i kad su mu dali one pare za predizbornu kampanju, za predsjedničku kampanju. Na Lakat krivini. Pa ne znam, ja sam došao tamo pa su oni bili sa njima, ali su posle toga pričali. I Legija kaže, ili si ga vidio majke ti kako trpao one pare u džep? Kako ih smutli i trpao u džep za 15 sekundi. Tad su mu i neki pištolj poklonili. Čekaj, Legija je poklonio pištolj Šešelj. Da, i poklonili su mu pare za kampanju predsjedničku tada. Na čuvenoj Lakat krivini. Gde se dele pare? Jesi ti bio tu, a od tebi niko pare nije da? Ne znam, ja sam čuo da su bili na spratu u nekom džaku i da su te pare kontrolisali Bagzi i pokojni Vuk, koji je bio zaštićeni svedok isto. Da su oni bili čuvari para. Kako je moguće da se u Šileru u vreme priprema atentata na premijera Đinđića pojavljuje misteriozni Čeda Mihajlović, tobože vlasnik rudnika dijamanata u Južnoj Africi, koji njima poklanja Ferrarija, koji je radio za strane obaveštajne službe? Da li je on dao taj mig strani službi da oni izvrše ono što su nam? Ne, ja koliko znam, on se pojavio zato što im je običao da može da im nabavi neke najnovije automobile blindirane iz Nemačke u vrlo kratkom roku. Oni su hteli da se obezbede sa tim blindiranim automobilima, ali je bilo potrebno da se naruče, oni su imali para naravno, ali ti automobili nisu mogli da se kupe, moralo da se čeka u tako kratkom roku. I taj čovjek, taj Čeda je navodno imao svoje veze i mogao je da kupi te automobile u roku od 3 dana i da ih doveze ovde. I oni su njemu dali te pare, međutim on je uzeo pare i nikad nije ni kupio automobile, niti dovezo i nestao. I onda su ga oni tražili, i onda su ga našli, pa su ga ne znam šta maltretirali, tukli. Oteli su mu konje sa hipodroma. Oteli su mu sve što ima i naredili su mu da svaki dan da dolazi, da se javlja i da vide šta je uradio. Tako da je on u tom smislu bio tu, a ovo da je nešto dao mig tim stranim službama. Ja zaista ne znam to i u tu priču ja uopšte nisam verovao do skoro, ali sad sve češće čujem od razno raznih ljudi sa druge strane koji su bliski Zoranu Đinđiću, bliski Demokratskoj stranci i bliski tim opozicionim strankama koji sve češće pričaju i veruju da je to zaista Đinđić u ubistvu naručila neka strana služba. Čak sam to čuo, evo mogu da kažem, od recimo Dušana Petrovića iz Demokratske stranke. Da im je bukvalno rekao jedan američki ambasador, ne doslovce, ali između redova, da im je rekao da su oni pustili Đinđića iz vodu. Kad je počeo da priča o Kosovu, da je Kosovo srpsko. Ja zaista nisam verujem i dan danas ne mogu da verujem u to, ali kažem, sve češće čujem da su ubeđeni ljudi sa te druge strane, znači ljudi bliski Đinđiću, da su zaista u to umešane neke strane službe. Kao rado viđen gost u Šileru, da si mogao da zaključiš... A što nisi rekao jednom da i tebe odvedem pa da vidiš kako je tamo divno? Ja nisam bio među tim izabranim ljudima kao što si ti, kao što su srpski ministri. Otvori vrata, tako da moje oči to nisu videla. Ali ti kao rado viđen gost, da si mogao da zaključiš kad su Spasojević, Legija i ostali istaknuti službenici državne bezbednosti počeli da rade za strane obaveštene službe? Zaista ne znam to. Zaista ne znam to. Ne znam ni za koje su službe radili, ni kad su radili. Ali mi je, recimo, Čume sad rekao, a to verujem da je tačno, kad je on bio prinuđen da beži, kad je došao u konflikt sa njim, kad su pucali na njega i kad je morao da se skloni, da je imao kontakte sa nemačkom službom i da je prvo otišao kod njih, pa su ga onda oni smestili već ne znam gde u Slovačku, Tursku ili gde je već bio sve. Ne bi me čudilo da su oni ovi imali kontakte sad posle svega. Zašto su ubijeni Dušan Spasojević i Miloje Lukovićko? Pa ne znam zašto su ubijeni, ali verujem da će to da se jednog dana otkrije. I mislim, ja sam bio tamo na licu mesta i mislim da zaista ono kako je policija interpretirala, da je to zaista nemoguće. Jer Dušan Spasojević je ubijen navodno
On je pokušao da pobegne i onda se sakrio iza jedne garaže koja je od nekog lima. I tu je imao mitraljez i ležao iza te garaže i pucao je na njih, a ovi su pucali sa 40 metra u njega i tako su ga precizno pogodili, ne znam sa koliko metaka, a da ni jedan metak nije završio ni u zidu iza njega, ni u tom limu. Znači, ni jedna, taj lim je bio potpuno nov i nigde nije bio izbušen. Znači da je to prosto nemoguće. Još je bio, ne znam koje vreme je bilo, neki mrak. Nešto uveče. Postoji snimak koji u Ekspres Politici samo jednom objavljen i nikad više, da kum leži u crnoj trenerci mrtav, a posle toga je bio u beloj trenerci. To je isto vrlo ovako nevjerovatan podatak. Govorilo se da zemunski klan ima milijarde evra. Posle se govorilo da Šarić ima milijarde evra, da Košmajac ima 10 puta više i od jednih i od drugih. Gde su te milijarde završile? Te milijarde... Ja mislim da zemunski klan nije imao milijarde evra, sigurno. Oni su imali milione, tad se govorilo možda nešto o... Pa imali su ta kuća koja je vredila možda 10 miliona, odnosno te 3 kuće, taj kompleks čitav. Ko što je srušeno. I ta poslovna zgrada, da, što je sve srušeno. To je sigurno imalo neku vrednost oko 10 miliona evra. I govorilo se da oni imaju da su nosili sa sobom u rancu još 5 miliona. A ne znam ko je uzao te pare kad su oni likvidirani. Pričalo se da je Bagzi odneo, pričalo se da su ti koji su ih likvidirali. Ali nikad nije to istraženo do kraja i niko ne zna gde su te pare završile i da li su uopšte imali sa sobom. Ali sigurno su imali neke pare. Jer da pođeš u Beksu tako da nema žute banke, malo je teže. Ali sam siguran da kod supruge i kod jedne i druge da nije ostalo ništa. Ja sam bio posle toga kod Tanje Dušanove supruge nekoliko puta. Ona živi u Cara Dušanu u Zemunu. To je u stvari kuća koju je kupio njen otac koji je radio godinama u Nemačkoj i sada je nemački penzioner. Njen brat radi potpuno neke obične poslove, neki automehaničar ili tako nešto, ne mogu setim više. Otac i majka su i bili u Nemačkoj, sad su penzioneri, vratili su tu. Ona imao neku skromnu kućicu. Ona je nešto htela da otvori neku prodavnicu pića. Posle toga nije otvorila, ne znam sada, nisam je čuo posle njih, šta ja znam, recimo 5-6 meseci. Ne znam šta radi, ali znam da žive potpuno normalno i potpuno skromno, kao što i celog života živjela. Bez obzira na svo to njihovo bogatstvo. Pa i oni su živjeli, da ti kažem ja, iskreno skromno. Oni nikad nisu izlazili u neke diskoteke, u neke restorane, uvek su ručali kući. Kako je moguće da čovjek, kao što je Dušan Spasović, 93. četvrte godine prodaje benzin na ulasku u Zemun u plastičnim flašama od kisele vode, da onda sa Čumetom radi automobile koji dolaze preko Belog Manastira i da postane stub demokratskog režima u Srbiji za par godina. Nisu radili benzina, mislim da nisu radili ni te automobile što ti pričaš iz ovog manastira. To je uglavnom radila policija, te automobile. A i šverc benzina je radila manje više policija i Arkan i ne znam ko. Ja sam uzeo njihov sudski dosije i čitao sam. I mislim da imam kopiju i dan danas kod sebe. Oni su imali neke iznude, neke prevare, prodavali su, došao je neki šleper nekih televizora, pa je kum kupio taj šleper televizora, pa je prodavao, ne znam, ljudima po nekoj bagatelnoj ceni, a na kraju tom čoveku od koga je trebalo da kupi, da mu isplati, nije mu isplatio. Pa imali su neke ucene po Mirjevu, nekim ljudima su otimali neke zlatne lance, nešto, ali sve je to uglavnom bilo nešto sitno. To što sam našao u tom dosijeu. Imali su nešto u Prištini, su ih jurili, nešto policija trebala da ih hapsi, pa su došli peške preko nekih, ne znam ja kako, putovali su 10 dana od Prištine do Beograda ili stopom ili nema pojma. Uglavnom nisu bili, da kažemo, neka ozbiljna mafija. Ovi Simović bili su, čak i to Dušan pričao više puta, da su bili vrhunski lopovi za automobile i da su krali te skupocene automobile, pa su našli neki kanal da su ih prodavali, ne znam, na Kosovu, pa i dalje u Albaniju, u te arapske zemlje gde su već završavali. Čak je jednom mom prijatelju iz Negotina ukraden jedan skupoceni automobil tu na Novom Beogradu
I on je zvao mene i ja sam pitao Dušana i on mi je rekao, otišao je preko granice za Bugarsku, da si mi juče rekao za ustav. Znači, to su radili. Jesu li na zabavama u Šilerovoj služeni poslužavnici sa kokainom? Ma ne. Ma kako, pa ja sam ti rekao, tamo nisu, nisi mogao alkohol da popiješ, malo te ne. Kakvi kokaini. Da li si bio na proslavi Šarićeve prve milijarde? Nisam bio, ali mi je pričao i njegov advokat Štrbac. I doslovce mi je rekao da je bio ceo, na proslavi prvi, da je bio ceo državni vrh Srbije i Crne Gore. A ko su bili iz tog državnog vrha? On je rekao, a gospodin Šarić je kao ljubazni domaćin to da kaže i gospodin Štrbac mi je najavio da će biti još velikih obrta na Šarićevom suđenju, između ostalog da će reći i to koji su političari bili na proslavi te prve milijarde. A tebe kao malog novinara se nisu setili ti istaknuti. Ali koliko vidim i tebe kao malo većeg novinara se isto nisu setili. Ti bi se bre ni služba nije setila da protekcijom dođe do pozivnice za tebe. Ali vidiš, setili se da mi daju obezbeđenje i hvala im na tome. Bar će noge i ruke da mi ostanu čitave. Znači, ti ćeš ući u istoriju kao treći zaštićeni svedok među novinarima. Ne, zaštićeni svedok, nego ući u istoriju ako me roknu kao najsiromašniji čovjek kog su roknuli. Tebi se ne isplati ubiti. Ni da me roknu. Pa čekaj, metak je skuplji od tebe, Gradiša. Skup metak. Vučićević je bio tada novinar u Glasu i napisao je tekst da se porodila Milica Milošević, Markova žena, Gajić, i da je dobila zdravo muško dete i da je dete dobilo ocenu čistu devetku kod ovih lekara. Međutim, ovi su to sam ja sad kasnije saznao, napravili su struja i ovi sprdnju od toga i smejali se Miri kao kako dete na babu sad liči i dobilo čistu devetku. I Marko je to čuo i ovi napalili Marka. Vidi šta pišu, tamo dete dobilo čistu devetku. I Marko pošalje e-mail na redakciju Glasa. Ali tad su e-mailovi bili jako retka stvar. I skoro da niko nije ni čitao e-mailove. Tako da su ovi pročitali tek posle dva dana. Umeđu vremenu, Marko ujutru sa telohraniteljima došao u zgradu ABC, gde je tad bio Glas javnosti, a kasnije Kurir. Ali došli su mnogo rano, pošto novinari dolaze u 10 sati. I tad niko nije bio od novinara tu. I oni su došli da potraže Vučićevića. I kad su mu rekli da su došli, nije bilo nikog, i oni otišli, ali sa pištoljima, sve regularno. Marko sa ekipom, ne znam, dvojicom, trojicom iz tadašnje državne bezbednosti. I ujutru kad su došli ovi novinari i Raja Rodić, i onda tu koji je bio dežurni čuvar, i to rekli da ovi su dolazili. I onda opšta panika nastala u redakciji, šta ćemo sad, kako ćemo. I sekretarica nađe mail koji je posla dva dana ranije i piše moj sin je dobio čistu devetku, a pošto je dobio čistu devetku, ja ću Draganu Juju Vučićeviću lično da presudim mojom kratkom devetkom. I to je bila, čoveče, on je uplašen bio, ovako je drhtao i pričao telefonom. Marko, meni su to ovi rekli, ja to nisam kriv. To je prosto tako bilo. Međutim, ništa Marko to zaboravio i ništa se nije desilo. Odakle je ta informacija, ovu si upoznao ginekologa, ovo šta si? Ta informacija je od Raje Rodića, od Dragana Vučićevića, sa kojim sam ja radio dosta dugo i družio se. Da li si potresen što su te neki tvoji mlađi prijatelji iz novinarske branše prilično prevazišli da ti kao čovjek koji je hapšen u Sablji, koji je optužen, da je hteo da sruši državni vrh, da si pao u senku? Pa ne, nije mi krivo što su me prevazišli. Naravno, ne znam, ni Maradona igra određeni period, 3-4-5 godina, onda se pojavi neki novi Ronaldo, Ronaldinho, ne znam, nije bitno. I to je normalno. Meni je bilo krivo samo kad je došla Demokratska stranka i kad su me izbacili sa posla i ni jedan list, ni jedan moj prijatelj, ja sam prijatelj skoro i nikad nisam, ti si rekao konfliktna ličnost, ja stvarno nisam konfliktna ličnost, ja se nisam posvađao skoro ni sa kim u životu, možda sam kontroverzna ličnost što sam se družio sa ovim, sa onim. A bolje da si bio kontroverzni
biznismen nego što si postao kontroverzni novinar. Bilo mi je krivo i prosto nisam mogao da shvatim da niko od njih ne sme da me zaposli, da radim kao najobičniji novinar početnik, da idem na pijacu, da vidim kakve su cene, kako idu trešnje, da li se izvoze za Rusiju, da li su 300 dinara. To me onako, kako bih rekao, pogodilo me kao čoveka, jer sam zaista imao jednu tešku egzistencijalnu krizu. Ja nikad nisam zaradio neke u novinarstvu, nema velikih para. Tu ljudi naši dan danas zarađuju 20, 25, 30 hiljada dinara i od toga jedva prežive. Niko ne može da uštedi neke pare od toga. Život glava im u torbi i sutra kad ostaneš bez posla i kad godinu dana, dve godine nemaš posla, a niko ne smije da te zaposli zato što je Demokratska stranka na vlasti i zato što je neki Šutanovac ili, ne znam, Dušan Petrović ili Đilas. Če, kako si uhapšen u sadu? Bio sam u redakciji Identiteta i završavali smo novinu to veče. I onda su došli ti ljudi sa onim žandarmi ili ko su sa onim kapuljačama na glavi, sa puškama u ruci i doneli su rešenje da se zabranjuje izlazak lista Identitet, koje je potpisao tadašnji ministar za kulturu i informisanje, glumac Branislav Lečić. Ja sam pogledao to, video sam zabranjeno, rekao sam odlično, dajte mi rešenje, idemo kući, svi završili smo, ne moramo se mučimo da završavamo novinu. I onda su oni rekli, ne, sačekajte još malo i počeli su nešto da telefoniraju i pustili su nas. Ja sam otišao kući, sutradan su me pozvali telefonom i rekli su, dođi u redakciju. Ja sam došao u redakciju oko 10 sati, tu su me sačekali sa nekim jugom razdrndanim, dva civila, seo sam u taj auto, otišao u 29. novembar. Tamo su me saslušavali jedno, dva, tri sata. Onda sam čekao dva, tri sata, pa su me opet saslušavali jedno sat vremena. Ko je vlasnik novine, ko je Legijin kum, ko je taj čovek, kako su prodate novine, šta ste vi pisali, ko vam naređivao da pišete, ko vam davao tekstove o policiji, neke najobičnije pitanja. I na kraju su rekli kao sačekaj, moraju da odluče, postoji neka komisija koja odlučuje da li će te pustiti ili ćeš biti uhapšen. I na kraju su rekli, bit ćeš zadržan 48 sati. I odveli me u centralni zatvor u Beogradu, prespavao sam u ćeliji i ujutru oko 12 sati su me pustili. Prošle tri dana, onda su me ponovo pozvali i onda sam ostao još 85 dana, da su me za tih 85 dana samo dva ili tri puta saslušali i uvek su bila iste pitanje. I nisu mi dozvolili advokata do zadnjih dana, do tog 85. S kim si bio u zatvoru? Bio sam u sobi od 18 ljudi, bilo je milion nekih raznih tipa. Evo zanimljiva stvar, bio je jedan Albanac koji se zvao Arben, zove se dan danas, mlađi dečko, imao je možda 18 godina. Uhapšen je, on je krenuo u Švajcarsku, pošto oni uglavnom žive tamo, njegovi su tamo. I on je, Rugova je bio njegov ujak. I on je uhapšen i bio sa mnom u sobi. I zaista jedan fini mladić. I njega su držali tu 4-5 dana dok Rugova nije pozvao nekog i rekao da ga puste. I pre neki dan mi se javio na Facebooku i sad dolazi sledeće nedelje, dolazi u Niš i rekao je doći će u Beograd, razmenili smo telefone da se vidimo. A je bio neko od Zemunaca s tom u sobi? Ne, nije bio od Zemunaca. Bio je jedan dečko koji studira višu kriminalističku i koji je uhapšen kao Cecin telohranitelj. I on je bio 16 dana u samici i kad je došao čovjek je plakao 3 dana. Jer ta samica je nešto nezamislivo. Kaže, ja sam pravio od hleba kockice za jamb, igrao sam sam sa sobom jamb. Bio je od poznatih, bio je ovaj što ga zovu genije, što radio za ovog Rajeta Bulatovića, Milinko Isaković. Sa njim se družim i dan danas. On je radio za Bulatovića to neko prisluškivanje, ne znam, telefon. Za Rajeta Bulatovića. Da. A njega su optužili da napravio Vladi Budali, kako se zove to, triplikat ili duplikat kartice mobilnog telefona. I sad kad hoće da te lociraju, tebi pokazuju istovremeno da se nalaziš u Beogradu, u Japanu i u Švedskoj, u Štoholmu. Da se taj tvoj broj telefona. I onda ne mogu nikako da lociraju gde si ti.
i njega su za to optužili i držali ga ne znam koliko tamo, 25-6 dana. A jesi li u Šilerovoj nekad vidio cecu? Jesam. Vidio sam. I pili smo pivo, pevali, zezali se. Bio je rođendan Dušanove ćerki. I ona je došla sa sestrom i sa zetom. Kako su oni gledali na cecu? Pa volili su je i poštovali su je. Bila im je, otko znam, drugarica, prijateljica, srpska majka. Tako su oni govorili. A su oni njoj zajmili pare i tako? E pa to je bila neka priča posle. Ja to nisam video, ali priča bila da su je pozajmili 1 milion evra za klub i da te pare nikad nije vratila. I da je onda kao pokušao nešto Luka Bojović. Da je Legija tražio od Luke Bojovića da je Luka zvao, pretio, tražio da vrati, pošto Dušanova žena posle toga živjela ono maltene bez banke u džepu. Pa su joj tražili da vraća, ne znam, ako nema odjednom, da vraća po 800 evra, po 1000 evra mesečno. Ali je bila priča jednom kad smo krenuli na taj Kopaonik da je trebalo ona da ide s nama i da je htela, ali pošto je išla Dušanova ćerka, da Dušan nije teo da je povede. Cecu? Da. Ja nisam jedan od njih, jer sam ja oslobuđen i molim te, nemoj, to mi je došlo glave, to stalno, član zemunskog klana, ja nikad nisam bio član zemunskog klana. Čekaj, ti si poslednji... Ja stalno ponavljam, ja nikad nijedno krivično delo nisam uradio u životu. Niti sam napisao neki tekst koji nešto promoviše njih i bilo kog od njih, niti sam prodavao drogu, niti sam ubio ljude, niti sam išao s njima kad su ubijali ljude, niti sam pravio sačekuše, niti sam izviđao. Znači, sve što sam ja radio, ja sam objavljivao, sve što sam znao, ja sam objavio i evo i sad isto pričam. Skoro sve što znam. Osim ono koji su ministri dolazili. Ti si s ovim razgovorom potpuno srušio mit o sebi. Da. I pao si mi u očima. Ti si najobičniji novinar, nažalost. Da, nažalost. A mogo si da budeš gazda srpskog podzemlja. Koliko me čume sad ne podigne, ako mi polomi ruke, noge ili ovi njegovi...